U životu patrijarha Pavla čovjek nije imenica, već glagol, večno delanje. Istrajni podvig monaškog služenja svima, smirenja, molitve, odricanja, trpljenja, žrtve, ljubavi prema Bogu i bližnjima. U bogoborno i ljudolomno doba stao je ispred svog naroda poput Svetoga Save, Makarija Sokolovića, Arsenija Čarnojevića kao pastir dobri, vazda gotov da život svoj položi za stado svoje. Kao episkop Raško-Prizrenski na raspetom Kosovu proveo je preko tri decenije, a potom voljom Duha Svetoga preuzeo kormilo broda Srpske crkve u najburnije i najtragičnije doba novije istorije svoga naroda. Omalen i nejak telom, bio je gorostasan i silan duhom. Postao je anđeo svoga naroda i crkve. Duboko ukorenjen u Evanđelju, čvrsto je verovao u svoje prizvanje, reč i delo. Kroz celu našu prošlost, u Svetoga Savu i Svetog Vladiku Nikolaja, niko toliko za života nije poštovan i voljen kao patrijarh Pavle. Oduhovljen, blag, samilostiv, plemenit, srdačan, neposredan, brzo je prihvaćen od svih. Prihvaćen je kao duhovni otac celog naroda. Proglašen je živim svecem, svecem koji hoda, svecem naših dana. Pišu se o njemu knjige, prepričavaju anegdote, obnavljaju sećanja i uspomene. U manastiru Rakovica njegov grob svetli kao sunce. Danas je to sveto mesto hodočašća. U manastirski letopis upisuju se brojni čudesni događaji i doživljaji, telesna i duhovna iseljenja. Narodna vera iskiva zlatni oreol oko njegove glave. Ubrus večnosti polako otire prah prolaznosti sa njegovog svetačkog obraza. Svetli lik preobražava se u bogolik, slike u ikone. Svetac koji hoda pre jednu deceniju, iseljen iz svega telesnog i zemnog, uselio se u naša srca. Obitava u našem i Božjem pamćenju, zauvek. U nama živi ponos i osjećanje višnje sreće što smo bili njegovi savremenici, poznanici, sabesednici. Njegova duhovna čeda, a on naš brižni i nežni duhovni otac. Vreme sve više otvara oči našeg duhovnog vida, a u našim ušima sve razgovetnije odzvanja eho njegovog roditeljskog glasa, saveta i zaveta, pouka i poruka. U dušama našim gori sveta vatra koju je užegao svetac, sveti u sumraku nečovečne povesti i greje u epohi ledenih srca. Ovo su dani patrijarha Pavla. Počeli su 11. septembra na 110-godišnjicu njegovog rođenja i trajaće do 15. novembra kada se obeležava 15-godišnjica od njegovog upokojenja. Ova emisija je posvećena blaženo počivšem patrijarhu Pavlu i njegovoj uzvišenoj ličnosti, životu i delu. Pomaže Bog, Oče Ljubo. Bog pomaže. Evo nas u prostoru koji je tebi posebno značaja. Ovo je prostor koji posle manastira Lelić, da sam ja kršten i da su mošte Svetog Vladike Nikolaja i gde je moj, naravno, duhovni zavičaj, potpuno jednako mesto dubokih emocija moga života. Kad god prođem ovde, pored ove crkve, raznim poslovima, pošto tu u blizini stanujem, uvek ista erupcija tih nadčustvenih emocija. Jer ovde je u crkvu dolazila Isidora Sekulić. I njome sam se bavio skoro celoga života i nedavno smo izdali njena sabrana dela i duboko sam uronio u tajnu, pre svega njene reči, njene poruke, njene ličnosti, ali mislim da je osnovina njenog života njen Vitlejem, njen Jerusalim, njena Golgota, njena Getsemanija, mesto vaskrsenja, ovo ovde mesto i iz pijeteta prema njoj štampao sam 200.000 njenih molitvenika. To je 10 molitvica izgovornih ovde u ovoj crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Topčideru.
A danas govorimo o patrijarhu Pavlu, jer se nalazimo u danima patrijarha Pavla od 11. septembra, stogodišnjice njegovog rođenja, od usukovanja, do 15. novembra, kada je 15-godišnjica njegovog upokojenja. A između ta dva granična datuma, još dva postoje ključna u njegovom životu. 22. septembra 57. godine on je hirotonisan u Beogradu u čin episkopa, a 13. oktobra ustoličen u Prizrenu carskome za episkopa Raško-Prizrenskog. Ako bi ikoga mogli da odaberemo, ko bi bio blizanac njemu po svemu, to je Isidora Sekulić. A ovaj svet, za one koji imaju, to bi rekao Hristos u Evanđelju, duhovne oči da vide i uši da čuju, prepun je znakova i čudesa, simbola i signala, kako bi rekao Sveti Vladika Nikolaj. Evo, na početku ove emisije, samo što si ti bila zaustila da kreneš sa emisijom, zazvonio je telefon i dobili smo vest da je Pećanka, tvoja majka, Olivera, promenila sve to. I koristi priliku da samo dve reči saučešća kaže: Hristos vaskrse i vaistinu vaskrse. I to mora biti i postati jedina reč, jedinstvena saučešća. Sve druge reči su zveket, prazni, zvon, metala, šum, vetra u lišju. Dve reči koje smišljavaju sve su Hristos vaskrse i vaistinu vaskrse. Hristos vaskrse, sestro naše i majko Olivera, sada dok mi ovdje sedimo, to je bilo pre par minuta, već je u naručju onoga koji je cijel svoj život posvetio Kosovu. Patrijar Pavle sada sa svojom Pećankom. Najprije bio episkop kosovski, a posle kao patrijarh. Pećka patrijaršija je njegov stavropigijalni manastir. Tu se on ustoličio kao patrijarh. I evo danas se Olivera ustoličila sa njim u Carstvu nebeskom, jer sam siguran da naš duhovni otac, koga srpski narod nikada nije to nikoga tako voleo i poštovao, još za života, kao njega. I ako neko traži čuda, a prepun je život patrijarha Pavla toga, evo jednoga, a u emisiji smo govorili da ćemo pomenuti čuda. Svetac Boži nam je podario na početku emisije još jedno. Šta reći? Dakle, s jedne strane tuga, jer otišla je majka, s druge strane, kao što uvek biva, krsto vaskrsna radost. Znam šta je taj bol i za majkom i za ocem, još dublji bol znam šta je za detetom, ali rekoh, samo ove dve reči, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, mogu da leče sve. I nema smrti. Bog je rekao, ja sam Bog živih, u Bogu su svi živi i nema mrtvih. I mnogi, pa čak i lovčanski tajnovidac je pogrešno u Luči mikrokozmi rekao, vaskrsenje smrt se pobedio. Ne. Mi u Vaskršćem troparu pevamo, smrću smrt je pobedio. Bog je umro da bi onim što on nije stvorio, smrću svojom, što su ljudi grehom stvorili, kao kopljem, probao i porazio smrt. Ona je poražena. Nema granica između
ovoga života ovde i života u Bogu na nebu. I ovaj život ovde je cilj da živimo u Bogu. Onaj ko nam je najviše to pokazao jeste upravo patrijar Pavle Pećki, arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovički, patrijar Srpski, a pre toga episkop Raško-Prizrenski. Evo na početku emisije, da nikakvo drugo čudo nema u svome životu, dogodilo se ovoga trenutka. I mi smo sada ovde u tajni Božjih čudesa. Prosto u jednom blagoslovenom prostoru. Ivan Drić je rekao da smo mi u stvari svi mrtvi, samo se po redu sahranjujemo. Ali telom samo duša je živa. Čovek je život i živo biće. Smrt je došla kao kazna. Evo, Olivera je stresla sa sebe tu krljušt tela i njena duša kao golubica se vinula u zagrljaj svome mužu, svojim precima i naravno svome voljenom patrijarhu, kome, evo, ovoga trena njena ćerka priprema jedan predivni venac da iznova podsjetim ovaj narod da tu veliku ljubav njegovu prema nama, patrijarha Pavla, on se žrtvovao bez ostatka za svoj narod. A to svi znamo kako. I srpski narod pokazao nikada i niti je bilo, niti će biti, da ikoga srpski narod tako isprati kao što je njega ispratio novembra polovinom 2009. godine. To je nešto što je ostalo urezano, nezapamćeno, kao najveličanstveniji spomenik koji se izvija sa zemlje do neba. Trijumf vrline, što Absolutno. Je izgovorio Dobrica Ćosić. Toga dana zrnce dobrote u svakom čoveku, pa i onim grešnima mnogo je zasijalo. Dogodilo se tada nešto u što niko nije mogao da veruje. Da jedan narod, znamo kakvi smo, drugo, narod podeljen po svim šavovima, od Partizana i Crvene zvezde do partijskih podela, do borbe, do krvi, koja je boja najlepša, koje je drvo, odnosno plod sa drveta najslađi, do najsitnijih detalja, našao je konsenzus samo u jednom čoveku, patrijarhu Pavlu. Tih dana, ta četiri dana, od 15. kad se ono pokojio do 19. Srbija je bila jedna duša i jedno telo. Od Slavije do Saborne crkve, red, tišina, mir, nikoga niko nije gurnuo, svake drugoga propuštao ispred sebe, čekao sa strpljenjem da dođe da celiva njegovu ruku. A tek na dan sahrane, ja sam bio, sam mogao da priđem Vračaru, ja sam bio na Bulevaru Oslobođenja, kad je naišao automobil sa njegovim moštima, slobodno kažem, svetiteljskim, jedno do drugog po troje je bilo ovako gore uz bulevar. Kako je nailazio automobil kao kosom, kad se kosi trava, ljudi su padali. Spontano, ja sam bio tu, neplanirano. Kad je on naišao, samo su božanski klecnula kolena i mi smo pali na kolena. Nije uzalud nazvan svecem koji hoda. Iako nije zvanično proglašen svecem, narod ga je tako osetio i doživao i doživljava. On je svetac i toga su svi svesni. Srpska pravoslavna crkva naravno poštuje kanone, poštuje tradiciju, kako se jedan svetac kanonizuje i to je nesumnje bez ikakve sumnje to će biti, ali sve vladike, svi svešteni, sam narod znaju da je on sveti Boži čovek, baš tako, svetac koji hoda, živi svetac još za života. I mu su episkopi ljubili ruke, iako je on primus inter pares, prvi među jednakima. Moj vladika Lavrentije, koji je po episkopskom stažu, blizak njemu, uvek se saginjao i poklus sa metanijom i ljubio mu ruku. Ja sam ga pitao,
Jeste li ljubili ruku u patrijarhu Germanu? Nisam. A što ljubite patrijarhu Pavla? To je spontano oče ljubav. Ja nisam svestan što to i kako radi. Hodajuće evanđelje također. On je hodajuće evanđelje, hodajuća Biblija. On je bio čovek koji je slobodno za sebe mogao da kaže ne živim više ja, nego živi u meni Hristos. I proviđenje je odredilo da upravo nosi ime onoga koji izgovorio tu reč sa tog apostola Pavla. On je bio i telom i duhom sličan apostolu Pavlu. Ja sam ga prvi put u životu video 1967. godine. Pre, znači, 60 godina. Došao je u manastir Krku. Ja sam navikao, moj vladika Jovan je bio gorostas i duhom i telom. On je došao onako umanjen telom, ali iz njega je zračilo sunce. Bio je vladika Stefan tada, isto veliki episkop, potom je Žički. Ali on je bio potpuno drugačiji od svih. Njegov hod, njegov pogled, njegovo služenje liturgije, njegove reči, sve je bilo osobeno i drugačije. Pitaćete me kako? Pa evo kako. On je, to je bilo nešto, on je najneobičniji običan čovek. Običnost njegova bila je ta magija, ta harizma koja je plenila i osvajala sve. Za Hrista govore da je bio takav. I čini mi se, kada sam imao prilike da 15 godina, svake godine od 75. do 80. do 90. boravim sa mojim vladikom Jovanom u 89. u manastiru Blagoveštenju u Banji. Meni se činilo, kad je razgovarao sa mnom, da imao drugačiji izraz lica. Kada je razgovarao sa vladikom Jovanom, da je dobio potpuno novi izraz. Kada je razgovarao sa bakom Danicom, neka koja se tu lečila, on je dobio novi lik. Kao iz one priče o Hristu, kada je car Ananije poslao svoga slikara da mu naslika Hrista. On je to pokušavao stalno na platnu. On je rekao, vratio se, rekao, ne mogu. Što? Kaže, on je taman ja počnem da slikam, on je uvek dobijao novi izraz lica i novi lik. Zašto? Zato što je bio sve čovek. On je veli ličio na svakog čoveka. Patrijarh Pavle je ličio na svakoga od nas. I ako smijem da kažem, poistovećivao se sa svakim od nas, trudio se da ponese breme svakoga od nas, nevolju svakoga od nas, da podnese iskušenja, da ih uzme na sebe od svakoga od nas i mogo bi da se kaže, kao i za Hrista, od bolesti naše uze i nemoći naše ponese. Evo, sad je odneo i dušu njegove Olivere. Sinoć sam gledao tvoju emisiju sa njim, koja je snimljena pre 30 godina skoro. 18. aprila 1996. godine. I on je već bio tada, onako što bi se reklo, još u punoj snazi. Već 10 godina kasnije u Agapama, i to sam gledao sinoć, prosto da se pripremim duhovno za ovo, sa Gajšekom je već se osjećala starost. To je bilo već 4 godine uči njegovog odlaska, ali kod tebe je bio još to bi se reklo, ono u punoj snazi, njegove reči, njegove poruke, sve je bilo čudesno. Posebno priča o Otu Vajningeru, jer je to posebno dotaklo mnoge, nisu znali da se on bavio tim muško-ženskim odnosima i Otom Vajningerom specijalno. I razne druge teme, naravno, braku, porodice. Da, rekao je tu, nema razlike. I Gospod Hristos je rekao, nema više Grka ni Jevrejina, roba ni gospodara, niti roda muškoga i ženskoga. Ono što se ljudi dele, što bi rekao Dostojevski, da je to pogrešna podela. Čovek je čovek. Da li je muško, žensko, to nema veze. On je čak tu objasnio da 4/5 kod muškarca je muška priroda, a 1/5 je ženska i obrnuto. I kad dođe do tog poremećaja, namernoga ili
iz egzibicionizma, sasvim sve jedno. Onda dobijamo što dobijamo danas ovu stramputicu, ovaj haos koji se događa u Evropi, nažalost. Ali Svetac Božji je znao, on se ozbiljno bavio i medicinom i naukom o čoveku, i duhovno i telesno. On je maštao da bude sveštenik i lekar. I završio je 2 godine medicine, završio 2 razreda gimnazije ovde da bi upisao medicinu, završio je 2 godine i odlično poznavao medicinu. Da kažem i ovo, on se 40. godine razboleo od tada na izlečive, nepojmljivo na izlečive bolesti, tuberkuloze teške. Kad je skočio na Bujalu Trbušnicu, tu je jedna reka ledena kao led ispod Gučeva, istorijskog, uliva se u Drinu kod Banja Koveljače. Dobio tuberkulozu. Otišao je kod svog prijatelja Julijana u Vujan, planinu tu, da se odvoji od sveta. U manastiru je bio u izolaciji. Njemu su donosili hranu kao gubavcu pred vrata, a kad bi ovi završili bogosluženje, ili on bi dolazio i stajao na vratima da ne zarazi bratiju. Ali je, hodajući Vujnom planinom, birao bilje, cveće, biljke, lišće, kuvao čajeve, da upotrebi ono što je Bog dao, fizičko, ali molitvom najviše, i Boga izlečio, te izrezao taj čuveni krst, izrezbario Bujanski. A i kad je rođen, on je rođen i živio 95. godine. Do 95. da, i rođen je krhkog zdravlja. I odrastao bez roditelja. Znači, planirao da osnuje porodicu, ali upravo iz tih razloga je ostao bez porodice i posvetio se ovome čemu se rekao, posvetio. Rekao vladika Nikola je napisan u knjigu Simboli i signali. Carl Gustav Jung, slično tome, napisao je jednu knjigu o sinhronicitetu, upravo to. Dakle, da mi pojavama prirodnim uvek možemo čitati znak i Božji rukopis. A kod njega je to ispisano slovima o zemlji da nema. Gledaj, jedno beznačajno selo, nepoznato potpuno, Kućanci u Slavoniji. U jednom ubogom domu od roditelja Stevana i Jane, kao roditelji Svetoga Save imena, rađa se dečak koji će sesti na tron onoga koga su porodili Stefan, Nemanja i Jana, majka, i koji je osnovao taj tron i biti 44. patrijarh Srpske crkve na tronu Svetoga Save. Dalje, onaj koji će postati otac celoga naroda, u 3 godine, dakle on nije zapamtio oca, ostaje bez oca. Dalje, onaj koji će postati poglavar majke jednog naroda, Srpske pravoslavne crkve, besmrtne majke, majka ga ostavlja kao dete od 3 godine u Kolevci. On ostaje bez oca i bez majke. Kao Sveti Jovan Krstitelj. On i liči na Svetog Jovana Krstitelja, među ostalog. Dalje, rođen u Kućancima, gle čuda, najveći beskućnik u istoriji srpskog naroda, bez kuće i kućišta, potucao se ceo život od nemila do nedraga. On nikad nije imao svoga krova, kao Hristos, koji je rekao, ptice nebeske imaju gnezda, zveri poljske svoje jazbine, a sin čoveči nema gde glavu sloniti. Ja sam video njegovu keliju u Prizrenu, bio sam vojnik u Prizrenu. Vozeni krevet, jedna polica knjiga, tvrdi krevet kao patos. Tako mu to je preselio u Patrijaršiju ovdje u Beogradu. Nemoj da pomišljamo da je ona lepa zgrada, da je to bio luksuzni dvor njegov, ne. Tu je bila unutra njegova kelija, kao na vrhu Atosa ili Sinaja. I u toj keliji, da ovaj podatak kaže, na razmeđu 2 milenijuma, kad se dočekivala 2000. godina, kad se ulazilo u 3. milenijum, kad je Beograd te noći, tresli su se zidovi od glasne muzike, sav Beograd je blještao obasjan svetlošću, nosnih sijalica, pokretni, okićeni mjelkama i tako dalje. Upravnik Patrijaršijskog dvora pošao je pred polazak kući, ne da oko 10 sati, da pogasi svetlo po Patrijaršiji, pričao mi je
Došao sam da vidim šta deda radi, tako ga je zvao Rakonjac, moj prijatelj. Bila su otkrinuta vrata. U njegovom keliji bila je ugašeno svetlo. Ja sam, kaže, nadvirao se ovako da vidim. On je stajao pored prozora iz molitvenika prema svetlu uličnome čitao molitve. Nije hteo da upali svetlo da ne troši struju, to bi rekao naš narod. Pravo da ti kažem, meni je to malo bilo čudno, čekao sam, čekaj, jedna sijalica od 30 sveća, kako naš narod u mom selu kaže, dakle, vati, pa šta će ona doprineti da gutaju megavate, znači Beograd? I usudio sam da ga to pitam, 2006. godine kad smo se vraćali sa Mišara, sa godišnjice Mišarske bitke, 200-godišnjice. A on mi je smireno odgovorio, oče ljubo. Kada je Neron zapalio Rim, svi su građani ustali, pohitali da gase svoj voljeni grad. A jedna životinje su se razbežale, ptice odletele. Međutim, jedna lasta je neprekidno, znate kako laste piju vodu? One se zalete i kljunu, zahvate vodu na površini vode i tako piju. Nestovi kao kokoši. Jedna lasta je neprekidno tako zahvatala vodu i kljunu donosila i posipala po gradu. A onda su joj ptice rekle, čekaj, pa vidiš ti koliki je plamen koji guta građevine, šta će doneti te tvoje tri kapi? Ona je rekla, ja ovo radim da učinim ono što je do mene i da se zna na čijoj sam strani. Patrijar Pavle te noći hteo je da pokaže ono što je govorio, učinimo ono Boga vidio što je do nas. Neka je to malo, neka je najmanje. Neka je to kap jedna vode laste koja je zahvatila iz stibra. Ali to ona može, ona je to učinila i pokazala na čijoj je strani. Patrijar Pavle je uvek pokazivao, to sve znao, a narod je to prepoznao, da je na strani Hristovoj i da je to što je rekao Dobrica Ćosić na strani Vrline. On je bio sav Vrlina, sav satkan od Vrlina. I ovaj uvod, predgovor Matije Bećkovića je zaista poseban, kada on kaže pravi život patrijarha srpskog Pavla počinje posle njegovog odlaska na ovaj svet. Pravi život ljudski tada počinje. Mi smo ovde, Marina i poštovani i dragi narode koji ste sa nama, mi smo ovde kao na osluženju vojnog roka. Čovek je izgnan, izgnanik ovde na zemlji. Ovo nije njegovo stanište pravo. Mi smo zbog greha naših praroditelja izgnani iz raja i ovde stažiramo, da tako kažem, i otkajavamo taj greh i služimo tu Božju službu svako na svoj način. I stojimo u red kada će nas gospodar smrti prozvati, kada ćemo začuti šum krila anđela smrti iznad naših glava. Ali samo telesne smrti. Duša je večno živa. I to je, dakle, jedino moguće razumevanje ljudskog života. Da nije tako, koje živo bi bio lakrdio? Što bi mi ovo radili sad? Za koga? Zašto? Pa zašto bi uopšte se išta trudili u ovom životu? Zašto bi bio dobar? Pa Dostojevski kaže, pa neće valjda Bog, sam moj trud koji sam u životu učinio to, pa treba Pavle ovde citira, prezreti i odbaciti. On me čeka, živoga. I na kraju je Dostojevski, sećate se, zamolio njegovu suprugu Anu da on pročita priču o bludnom sinu. I u stihove te priče, dakle, kad se otac vraća, mi smo bludni sinovi, bludna deca, odlutala od svog nebeskog oca iz doma njegovoga, zbog greha našega, a smrt je povratak. Ili što bi rekao Tolstoj, gle čuda, taj koga je crkva čak i anatemisala, smrt je rađanje za novi život. Neka je srećan rođendan i majici Oliveri.
hvala ti na podršci, da nisi ti tu, ne znam da li bih mogla da izdržim ovu emisiju, ali idemo dalje. U ovom predgovoru Matija Bećković još nešto kaže, a to je da je ovo jedna od najautentičnijih knjiga. I razlog zašto si ti počeo zapravo da pišeš o patrijarhu Pavlu, baš me zanima. Knjiga je najautentičnija jer se radi o najautentičnijoj ličnosti. Prvo to da kažem. Drugo, napisano je nekoliko knjiga. Ljudi su pisali, kako bi rekao, jedan akademski pristup, rekao bi da je bio u pitanju. Ova knjiga je pisana srcem i dušom. Patrijarh Pavle je moja duboka emocija. Susret sa njim smatram najvećim Božim darom koji sam u životu dobio. I moju životnu golgotu, koja je preteška. Kad su ljudi dolazili na izjave saučešće, na dan upokojenja moga sina, dan sahrane, bilo je na hiljade ljudi, mojih prijatelja, raznih slojeva, neki su mi govorili, Ljubo, znam kako ti je. Ja sam jednom odgovorio, brate, ne dao Bog da ikada saznaš kako mi je. Ali u tom jovomskom stradanju slamka spasa bila je moja sveta trijada moga života, srpski svetitelja u prvom redu, novi srpski svetitelja sveta trijada, a to su sveti vladika Nikolaj, sveti Ava Justin Ćelijski i sveti patrijarh Pavle. Ne može da umre Nikolaj. Ne može Justin da nestane. Ne može da nestane bestraga patrijarh Pavle. Evo vidimo, utaban je put do njegovog groba u Rakovici. Neprekidno, ovoga trena. Već neko je oko njegovog groba. Ja sam u ovoj knjizi, rekao, pisao je srcem. Jedno poglavlje nosi naslov blagoveštenske uspomene, jer taj naš boravak je svake godine 15-20 dana bio u manastiru blagoveštenju. On je, moj vladika je bio već poprilično ronuo, on je još bio čio vedar, to je znači tamo period od 75. do 90. Čim bi se završio ručak, on je iznosio svoju neku kožnu torbicu prepunu alata, ja sam ga čekao na vratim, uzimao to, bio njegov šegrt. On je cijelo popodne popravljao šarke na vratima, brave, fasunge, pegle, frižidere, oluke na manastirskom zgradi, one šelne, a ja sam nosio merdevine i dodavao alat. A za sve to vreme smo razgovarali o najdubljim tajnama naše vere, u čemu je on bio nenadmašan da objasni. Čak, ja sam tad bio mlad, 22-23 godine, kada bi ja postavljao pitanje, on bi me dopunjavao da zakomplikuje još više to pitanje nego što se meni činilo. Što sam ja tumačio da je u stvari on vodio dijalog sa samim sobom. Da su to pitanja koja su njega mučile i on priznaje to kad je bio u bogoslovi da ga je mučilo, kako to Bog, kako ja mogu da budem slobodan i da postignem nešto u životu ako je Bog predodredio kakav ću ja biti. Dakle, ako znam moju prošlost, on zna i moju budućnost. Pa šta mi vredi da se trudim ako je on već to odredio? I mučenik kaže, ne znam nikoga da pitam, profesor reći, vidi ovoga eretika i bezbožnika, kakva pitanja postavlja. Ali je posle velikog svetoga Vasilija Velikog našao, da ne dužim, da je Bog nema prošlosti i budućnosti. To su vremenske mere za nas, smrtne. Dan, godina, mesec. Bog je večita sadašnjost. Večita sadašnjost. Druga je stvar što on zna da pronikne u daleku budućnost, nosi u sebi svu prošlost i sadašnjost, ali ničim ne utiče. I možda bih mogao da se složim sa Dostojevskim da je naša sloboda u stvari najveće ljudsko prokletstvo. Siromak Dostojevski, ceo život je se rvao sa tim problemom. Bolje da nam nije dao slobodu ovako. Slobodu, da Bogu možda kažeš ne, da mu prostite na izraz, da ga pljuneš,
čujemo psovke u našem narodu, da ga poričeš, da ga ružiš, da praviš karikature. Imali smo ove godine priliku da vidimo olimpijadu u Parizu. Ono je posmeh nebu i Bogu. Svemu svetom i uzvišenom. A sada su jednoga našega hendikepiranog sportistu vratili zato što se prekrstio. Časni krst smeta čoveku današnjice. Bog kao Bog, što bi rekao naš prijatelj, ćuti, samo ćuti i gleda. Ti si napravio razgovor sa patrijarhom Pavlom za Glas crkve. Pre koliko godina otprilike to je? To je bilo 2000. i evo on je u ovoj knjizi ovde. I taj razgovor kao da je juče pravljen, važi apsolutno za sva vremena. Sve je njegovo, sve vremena. Sve vremena. I nadvremena. Govorili ste i, ja mislim da si ga pitao o budućnosti pravoslavlja. Kako je on doživljavao u tom priliku? On je bio duboko svestan i uvijek je to govorio kada bi se mi, obični smrtnici, snabivali, vidi šta se događa oko nas, ovaj svet je postao pakao. On je govorio da se hteo ne hteo, po proroštvima drevnih proroka i po Božijem promislu, uvek klizi ka svome kraju. I da će biti sve komplikovanije, jer na kraju će doći Antihrist, kao vrhunac svih zala. Pojavit će se, ali će se naravno, e vidi, tu je sad ta pobjeda naša. Tada Hristos neće doći kao ubožjak da se rodi u pećini, kao što je došao kao bogočovek, radi nas i radi našeg spasenja. Pa da beži sa svojom majkom, da bude proganja, da nema kuće ni kućišta, da bude razapet, popljuvan, jedini bezgrešni, tada će doći u slavi. Najpre će treštati arhangelske trube, nebesa će se otvoriti, svetlo će sve progutati i obasjati, da tako kažem. On će ubiti Antihrista dahom usta svojih, a dah njegovih usta je Bog, Duh Sveti. Pojavit će se Bog u Trojici. A dotle, pravoslavlje će biti jedino ostrvo ili jedina barka Noeva za ovaj svet. Evo danas već to pravoslavlje jeste, mi već vidimo te naznake. Na severu Europe, svakodnevno se susrećujem sa mojim drugom, ocem Milovanom Miloševićem, koji je sveštenik u Eichhovenu u Holandiji. 500 protestantskih i katoličkih crkva je svakodnevno na tenderu. One se prodaju u Holandiji, Švedskoj, Norveškoj, Danskoj, Finskoj, na hiljade. U šta se one pretvaraju? Kockarnice, noćne klubove, poslastičarnice, restorane. To je doživelo evropsko hrišćanstvo. Dakle, evropsko hrišćanstvo, Hristos, koji je od Evrope, od divlje horde, napravio civilizaciju. Evropska civilizacija je i potka i osnova njena hrišćanska. A Evropa se podsmehnula Hristu, odbacila ga kao nepotrebnoga, proglasila nove bogove, proglasila sebe, počev od Ničea, nadčoveka, ne više svečoveka. I evo šta smo dočekali danas. Poznato je da je patrijarh Pavle primao kako vrlinske ljude, tako i grešnike, svakoga bi on primio i razgovarao sa njim. Pa da li imaš podatak o tome kakav je on stav imao, kako se osjećao kada je razgovarao sa ateistima? Ako hoćeš da budem iskren, on je to smatrao svojim glavnim prizvanjem. Upravo da razgovara sa ateistima. Jer, rekoh malo pre, on je bio sam na putu Hristovu. A Hristos na jednom mjestu kaže, nisam došao radi pravednika, nego sam došao da privedem grešnike pokajanju. Poseban izazov za njega je bio, rekao bi, duhovni vrhunac njegovog podviga, upravo da razgovara sa takvima koji nisu marili za Boga, koji su ni podoštavali i koji su poricali. I budite sigurni, niko više ravnodušan od njega nije otišao. Svaki je otišao sa jednom dubokom zapitanošću i već je stupio kroz taj razgovor na stazu Hristu.
on je imao taj čudesni dar, kao što rekoh, da isceljuje i dušu i telo, kao što se danas događa na njegovom grobu. U ovoj knjizi ovde ja, jedno celo poglavlje nosi naslov čuda na njegovom grobu. Nemi progovaraju, hromi ostavljaju štake. Na stotine imena u Srbiji majke i roditelji su dali ime Pavle. Majke su dolazile tu, molile se Bogu, palile kandilo, uzimale ulje iz kandila sa njegovog groba, pomazivale se, vodu sa Svete Petke dobijale decu. Isceljio je i telo i dušu. Tako da, on je posebno je voleo da razgovara sa Dobricom Ćosićem, koji prosto nije imao dar vere. Nemojmo da budemo surovi, da optužujemo čoveka. Ja sam sa njim razgovarao. I on je citirao mi Rusoa, koji je rekao da je vera moć čovekove duše. Onda je sa bolom, jednim teškim izrazom tuge u očima, meni rekao kroz ove njegove debele naočare, oče Ljubo, nažalost, taj dar mene nije dat. Ali, kroz razgovor sa patrijarhom Pavlom, evo, rekao je da je on, da je to bio dan vrline, njegova sahrana. U jednom tekstu o mojoj knjizi o Dostojevskom, on je napisao da je Isus Hristos njegov Bog ljubavi. I na kraju izrazio želju da bude opojan i da bude ispraćen s ovoga sveta uz opelo pravoslavno. Bio je bogotražitelj. Bio je bogotražitelj, pošto sam ga i ja poznavala. Da. Dakle, i volela, uporni, i predani, samopregorni, golgotski. Ali, rekoh, nije imao taj dar kao što, je, kao što se mnogim ljudima da. Pa apostoli se mole, Gospode dodaj na vere. Toma, pazi, koji uz njega neprekidno bio 3 godine, kad su rekli da su ga videli vaskrsloga, iako je on to obećavao, majde bre, šta pričate, ja dok ne budem stavio prste u rane od klinova i u rebra njegova, neću verovati. A imamo toliko to divnih mladih ljudi, sedeli su baš na tom mestu na kojem ti sediš, u ovoj predivnoj fotelji, mladi koji veruju i koji žive tim evanđelskim životom danas ovde u Srbiji. Naravno, nema ih u medijima, retko gde. Malo se o njima priča, ali evo, mi koristimo svaku priliku da ih predstavimo gledaocima i slušaocima. E, da li ti veruješ u našu mladost? Pre nego što to odgovorim, pomenula se u fotelju koju ja sedim sada ovde. Ovo je fotelja mitropolita Mihajla ili beogradskih mitropolita. Skromna, vidite, to je od polovine 19. veka. Taj mitropolit Mihajlo. Jovanović. Jovanović. On je bio prvoepiskop Šabački. Ja sam se njime bavio jer sam bio djakon Šabačko-Odeske eparhije i na njegovom tronu tamo moj episkop je sedeo, a ja bio njegov djakon i sekretar. Dakle, on je podigao zvonik Šabačke crkve, onaj veličanstveni i lepi. Bio je akademik, član društva srpske učenosti, izuzetno obrazovan. On je napisao obred rezanja slavskog kolača, koji mi danas u svojim domovima slušamo, u našoj domaćoj crkvi. On je, dakle, sedeo u ovoj stolici. Ali, što o sve ovo pričam? Svevremeni i nadvremeni Čehov, Anton Pavlović Čehov, doktor, lekar, koji nikada za sebe u životu nije hteo da kaže da je hrišćan. Pre smrt su ga opitali zašto. On je rekao, slično Kjerkegor, nikada se nisam usudio da sebi pripišem to uzvišeno ime. A to sam želeo da budem celoga veka. Taj Čehov je napisao, onaj koji mi njegovo dali neka pogleda, jednu priču Arhijerej. Model, uzor za tu priču poslužio mi je mitropolit Mihajlo, koji je bio ruski đak, ruski student u akademiji u Petrogradu. Čehov ga je sreo kad je nastupila ona raskolnična jerarhija u Srbiji, kada su Obrenovići smenili mitropolita Mihajla, a ta Mraovićeva
jerarhija, dakle mitropolita Mraovića, on je izbjegao u Rusiju i tom prilikom se sreo sa Čehovom. Čehov je bio zadivljen njegovim likom, njegovim ponašanjem, njegovom svetlošću i svetošću i napisao ovu priču Arhijerej, koja, verujte mi na reč, i skrećem pažnju našim gledalcima da je pročitaju, do tančina i dubina raskriva tu veliku tajnu vladičanskog čina. Niko to nikada nije uspeo kao taj majstor, a što bi se čudili, šta to Čehov nije uspeo da rastajni. Kažeš da, Čehov lekar, ja sam odmah svetih iz Svetog Luke Krimskog, na kojeg se takođe ugledao i voleo ga i proučavao patrijarh Pavle. A što se tiče, da nastavim odgovor o mladosti. Ja imam troje unučadi kao što imaš i ti, petoro. Ja kroz njih gledam, dakle kroz tu prizmu gledam tu novu generaciju. Unuka najstarija Sofije je druga godina fakulteta tehnološkog. Dušan je unuk maturant elektrotehničke škole, najbolji. Ove godine je osvojio zlatnu medalju na državnom prvenstvu Čačku. Od 17 odelenja trećega razreda najbolji. Eto, hvalim se nečim, ja nisam bio takav. A Sara je šesti razred. Kroz njih gledam, dakle, kroz tu prizmu gledam tu mladost. Ja sam optimista. Pored svih iskakanja, slabosti, razočarenja, a mi smo starci uvek skloni da kažemo, znaš, u moje vreme kako je to bilo. Usuđujem se da kažem, pored svih naših priviđenja koje nam se čine gledano kroz ove naše staračke naučare, ova deca su bolja od nas. I ako ih je iko kaznio, to smo mi, njihovi roditelji, njihove deke i bake. Mi smo im ostavili i stvorili zemlju, oni ovako kakva jeste, a oni zaslužuju mnogo bolju. Oni su pristojniji. Oni imaju bolji rečnik. Oni manje psuju. Ne kažem da ne psuju, ali manje od našeg vremena. Osobito manje psuju svetinju. Drugo, rafiniraniji odnos imaju prema svetinji. Evo, sad je bila godišnjica moga sina na Gospojinu. 10 godina do pokojenja. Sara, njegova ćerka koja ga nije zapamtila, imala je godinu dana, ona je pročitala Oče naš na grobu, na parastosu. Takvim glasom. Trojica nas sveštenika smo služili parastos. To je bio glas sa neba. Naše pevanje, crkvenim pesama, molitava, to je ono ljudsko što se može. Najveći domet koji može. Ali kad je Sara pročitala Oče naš, nebesa su se otvorila i progovorila. To su svi osetili tu i pustili suzu. Moja generacija nije mogla da bude takva. Ja recimo nisam hteo da idem u bogoslovi. Ja sam stražarno, kao ono nanak u krvi, Andrić je, kad su Turci u Kotaricama vodili decu srpsku u Carigrad, tako sam ja odveden u manastir Krku. Ali u početku sam bio gorko razočaran što je to tako bilo, što nisam to voleo, jer su svi govorili kako su to voleli. A onda sam se utešio, naravno, evanđeljem, jer ovaj čovjek mi je skrenuo pažnju kako, kroz šta treba gledati život. Gledaj, Marina, i poštovani narode, ako znate šta je tkanje i razboj, ima ona osnova, to su oni konci koji su zategnuti na vratilu, dole je razboj, to je osnova. A potka je onaj čunak koji žena i tkalja prodeva tamo i ovamo i sabija onim brdom. Dakle, potka i osnova ovoga čoveka, njegovog života, bilo je sveto evanđelje. Pogledajte, gde god on nešto objašnjava, uvek ćete naći stih iz evanđelja ili iz Biblije. Ja sam taj sveti virus malo zakačio od njega. Izlečio se i objasnio moju nevolju, iskušenje. Hristos kaže svojim apostolima, verovatno su se poneli bili,
kao što mnogi danas kažu, znaš, ja sam volao da idem u gostu, ja sam žudio zatim od rođenja. A on kaže svojim apostolima, ne izabraste vi mene i ne umišljajte to, nego vas ja izabra. Bog nas bira. Hteli ili ne hteli. I Bog bira svoje služitelje. I Bog bira svakoga čoveka, to da znamo, i daje mu mesto u ovome svetu. U tom, dakle, mozaiku sveta istorije, od Adama i Eve do kraja. I ovo da kažem, ne pomišljajmo da se Bog nama obraća i da je Hristos došao mitingaški, onako kao što vidimo na ulicama, volim ja vas. Ne. Hristos je sišao na zemlju u svom vremenu. Radi pojedinačno svakoga od nas po imenu. Radi Marine Rajević-Savić, radi Olivere Rajević, radi Ljubomira Rankovića, radi Petra Petrovića, Milana Pavlovića, specijalno i posebno. Sa njim razgovara, pred njim stoji, sa njim razgovara, njime se bavi celoga života svoga. Potpuno okrenut sav prema njemu, prema svakom čoveku. Ni jednog ga ne izostavlja. Svakome daje svoje mesto, ukazuje mu put i privodi ga ka sebi. To je Gospod ljubav. Nije on stao na pozornicu i draga braćo i sestre. Ne. On je došao radi svakoga od nas. Rekao smo malo pre. On je kad bi sa bilo kim razgovarao, dobijao je drugi lik. Zato ovaj slika Ranani nije mogao da mu uhvati lik, jer je on prema svakom čoveku bivao drugačiji. To je taj divni Gospod. Mislite vi kakvu je sreću, kakvu je sreću nama Bog dao da budemo hrišćani, takvoga Boga, koji radi tebe jednog Ljubomira mrve, trunke, crva zgaženo, sišao. To je znala ova, dakle, žena o kojoj počeo priču, Isidora. Ona je toga bila duboko svesna. Pišući o Božiću, Vaskrsu, recimo, njen tekst kraj groba koji će da zasija na Veliku subotu. Sve teologe ovoga sveta je stavila u čarap. Htio si da pročitaš jednu molitvu? Pročitat ću molitvu. Kad god rekao tu naiđem, suze mi udare, ali gleda ova posljednja molitva njena. Ovo je crkvici ovdje. Tu sam pleo venac na duhove ove godine, ispred crkve. I zalivao ga suzama od uzbuđenja. To su suze radosnice, kao što su ove sada. Molim te, Bože, da me crkvica tvoja mala, prazna i tiha, i ove večeri odeši od svih veza ovoga sveta. Da učini da ne vidim ni oltar, ni kandilu, ni svećicu koju sam pripalio. Da budem u prostoru u kojem nema ničega od života zemaljskog. Da se odzemim. Da ne važi za mene ništa od onog što je činjenica i oblik sveta. Da iščasnem. Da uđem u duhovnu svoju sudbinu potpuno. Pazi, duhovnu sudbinu. I prestanem biti ono za što važim u životu u očima drugih. Da se sve u meni promeni. Od imena do haljine. Da urastem u mir duhovni tako kao što je orah urastao u ljusku. Evo. Crkvica se sljubila sa mnom, topla je sa mnom. Osjećam da je to sasvim dosta i sve. I polazim iz hrama spremna za ono što me s druge strane čeka. Kao da je to samo jedan dan trajanja i dečja igra. Ali, kad pređem prag, osvrnem se i uzdahnem teško uzdahom života kad pođe iz crkve. Daj mi, Gospode, da ne zaboravim prelaziti taj čudni
zajednički prag između tvoje i moje kuće. I da ponovo i ponovo dolazim u tvoju kućicu kraj druma između nekoliko drveta. Bog ove molitve, kad god prolazim pored ove kućice Božje ovde, u Topčideru, između, kraj druma, između nekoliko drveta, u meni vri, kao i žubori, kao potok, ova molitva. I zato rekoh, ona je sestra bliznakinja po duhu, patrijarha Pavla, o kome sad govorimo. Čudotvorca, evo, učinio je čudo na početku ove emisije. I da pomenem još jedno čudo. Mnogo mi je bilo stalo da ova knjiga koju bih ja rekao, ovo nije, dakle, drugo izdanje. Ovo je drugi deo moje knjige o patrijarhu Pavlu. I ova knjiga ima 328 strana, odnosno na ono prvo koje ima ispod 200. Mnogo mi je bilo stalo da knjiga izađe pre usakovanja, pre njegovog, pre 110-godišnjice njegovog rođenja. Da mi dođe u dom, da mi bude dar. I naša divna saradnica Anđelka iz te štamparije kaže: oče Ljubo, sami znate da su mesec, da smo preko leta svi na odmorima, a kad dođe septembar i oktobar zbog sajma, ko štampa i ko ne štampa, taj tad navali u štampariju, i to je stvarno, ali kaže, učinit ćemo da knjiga izađe do kraja meseca septembra. Dobro, i ja onda svim našim koji se jave da pretplatnicima, jer ove knjige nema u štamparijama, samo preko kanala Vidovdan, i oni koji prate moje emisije mogu da je naruče. I ja se zadovoljavam i onda svima šaljem poruku da će knjiga izaći krajem septembra. 10. septembra ujutru sedimo i skidamo adrese sa telefona, zazvoni telefon. Preko neko zove da naruči knjigu. Javlja se Anđelka, štamparije. Kaže: oče Ljubo, gotova je knjiga, mi planiramo sutra da je dovezemo vama. To je bila sreda. Obično su uvek krajem nedelje štampari isporučuju knjigu. Ja kažem, je li moguće, Anđel, da je sutra, kaže, dolazi knjiga. Sa suprugom sam sedeo i zaridao od uzbuđenja. Pa čekaj. Kako se moglo to dogoditi? Šta se dogodilo? Jedan od velikih izdavača je napravio neku grešku u pripremi, pa je povukao svoje knjige i napravio se prostor. I sad bi neko rekao: pa eto, slučajno se desilo, pa šta to se uvek... Pa kako... A čekaj, a kako baš, što nije došlo 12. na primjer knjige, ili 9. ili ne znam 13. Nego baš ujutru, kad smo došli sa službe, stigao je kombi i doterao knjige. Zašto je Bog odabrao baš ovaj trenutak pred emisiju? Evo upravo to, Bog. Da ja saznam da mi se upokojila majka. I da govorimo sada pod ovim visokim naponom duhovnim. Znam kako ti je. Ti možda mi kažeš ne znaš, ali ja znam. Znaš i ti, kad si oca izgubila i svoje mile, dakle, i bliske ljude. Ali opet kažem, evo, počeli smo emisiju sa Hristos Vaskrs. I hoću da kažem da evo, mi smo čak i kumovi po našem trudu, zajednički, dakle, izgaramo. Ti imaš ovaj predivnu emisiju koja je kultna iznad svih, dakle, ti si preteča praktično svih ovih emisija televizijskih dok anđeli spavaju. Moj kanal Vidovdan na YouTube je počeo pre 2 godine i hvala Bogu već imamo preko 40.000 pratilaca. Ali ti si preteča i ti si utrla put i stazu nama koji smo posle došli. Ja mogu da kažem kako smo kumovi. Ja svaki put kada završim emisiju, najmanje vremena imam za naslov, i svaki put pozovem oca Ljubu, veći dar za naslove nisam srela, možda Svetolik Mitić, čuveni TV autor, moj veliki prijatelj, koji se odavno upokojio, ali on je imao taj dar i imaš ga ti. I mi zajedno, a često to budeš ti, osmišljavamo ove naslove. I prošla emisija u kojoj si gostovao,
Mi smo je nazvali kako Bog je najbolji drugar u igri i obrazložili to, gledaoci mogu da potraže tu emisiju. Inače, moram da kažem, samo moja majka Olivera nije Pećanka, ali je živela u Peći, ona je rođena u Đakovici i poreklom je iz čestitog plemena Kuči, iz Crne Gore, od Mićkovića. Da ne bude greške, nije Pećanka, ali kao da jeste, jer je provela mnogo godina. Hvala ti na tom podatku, jer ja sam u Đakovici proveo 11 godina u vojsci. Da. A Peć, Đakovica, Prizren, pa to je Sveto Troje. Sveto isto. To je jako blisko. Evo, šta bih teo sada da kažem? Prosto ovo je jedna nebivala emisija. Apsolutno. Mi sada pričamo, dakle, mi smo ušli u jedan blagosloveni prostor, prostor tajne, gde smo i sami postali deo čuda koje se događa. Da kažem ovom narodu našem, blagočestivom. Naše emisije prate čestiti i dobri ljudi. Taj sloj koji je so života ovoga naroda, to je ta evanđelska so kojom se osoljava narod i koji održava ovaj narod u zdravlju i spašava ga od truleži duhovne. Dodao bih i telesne. Dakle, gledajte, svaki čovjek na početku nekog svog posla, kao što se nama sada desilo ovde. Taman si bila zaustila da otvoriš emisiju, zasvetlio je ekran displeja tvog telefona i dobila se vest da je najdraže biće svakog čoveka na svetu, majka, otišla. Duhom i dušom. Ali naravno, majka nikad ne može nigde da ode. Ona je uvek tu i gledaj, kakvi smo mi to trudbenici? Svaki čovjek bi prekinuo svaki posao. Neko bi rekao, pa nema smisla da išta više radim. Kad mi je majka sad da se bavim nečim drugim, hoće ovim da se bavim. Mi smo nastavili emisiju. I šta mi u stvari sada radimo? Ovo što mi sada radimo, što bi rekli katolici, je rekvijem. A što bi mi pravoslavni rekli, molitveni slavopoj. Tvojoj majici, životu, ljudskom, a i svakom našem pojedinačnom. I ja ne znam kako će, jedva čekam da je vidim ovu emisiju, šta sam govorio, jer govorim, ja više ne govorim ja, niti ti govoriš. Kroz nas govori neko drugi. Ali, htio bih da kažem ovom narodu da poštuju taj trud i tu žrtvu. Da ne misle da je to lako snimiti emisiju, postaviti na kanal i da oni ljudi koji nekada možda i ako pogrešu, nije možda, nego sigurno, pa mi smo pala ljudska bića, slabe prirode. Ti sada sve ovo što govoriš, ti se trudiš, kako sad reče, da budeš jaka. Pitaće se neko, kako to misliš da budeš jaka? Pa da budeš samo jaka vera u Boga. Nema druge sile i jačine koja može da pobedi taj bol, taj doživljaj, tu stvarnost, groznu i stravičnu, koja se dogodila pred svakčijim ljudskim okom. Samo može sila vere Hristove. I evo, ova emisija je možda došla, Marina, kao dar patrijarha Pavla, tebi i meni. Baš u trenutku, najtežem u tvome životu. Najteže izgubiti majku. Nekako, narod kaže, otac koji kolac. Otac je nešto drugo, u sve, naravno, emocije. Mnogo volim svog oca. Ali kad je majka otišla, ja sam prestao da budem više dete. To je gubitak koji se ne može objasniti. Odnosno, privremeni. Nije gubitak, prosto nema je više fizički, ali ona ostaje da živi u nama. Ali evo, patrijar Pavle nam je, toliko smo se evo prekučili, tako pripremali, to su bili i monasi iz manastira Miholjske Prevlake. Otac Benedikt Jovanović. Benedikt i otac Sava. Došao i naš prijatelj Bora, isto đakon, i smišali neku priču da pričamo. I tamo smo tu priču počeli, što bi rekao vladika Nikolaj, ja mogao bi to da kaže i patrijar Pavle za svoj život. Ja ovako, a Bog teo drugačije. Evo, mi smo napravili emisiju koju nam je uslovio i podario Bog
preko svog patrijarha Pavla. Rekoh malo pre čudo kako se knjiga pojavila. I ona se sada, dakle, tu pojavljuje među nama, patrijarh Pavle, već nekoliko hiljada knjiga je otišlo, ostalo je vrlo malo još. Ja juče sam zvao Anđu da je molim, naravno, beznadežno, jer znamo kako je se guži. Ona mi je nešto onako sa malo nade obećala da će se možda naći, što ja čvrsto verujem, da ćemo uspjeti, jer bilo bi stvarno grozno da ostanemo bez knjiga, evo već ide, idemo ka tom 15. prvo 13. kada je vladika Pavle postao kosovski vladika, kad je ustoličen dole, pa posle dolazi dan njegovog upokojenja, ubeđen sam da nas neće ostaviti bez knjige. Ako mi dopustiš, pošto ove knjige nema u književnoj, niti će je biti, da kažem samo da našim gledalcima, zato što je ova knjiga možda donela čudo danas ovde u ovaj dom i u naše živote, da je mogu jedino naručiti na moj telefon, lični, 065-349-3099, da na taj broj upute Viber ili SMS poruku, ime, prezime, adresu, broj bombilog telefona, cena knjige je 1000 dinara, iako je, vidite, to je knjižurina, što bih rekao. Ja bih voljela da završimo ovu emisiju molitvom. I upravo je, uzela se mi, dakle, i šaljemo knjige po uzećem, dakle, 400 dinara je poštarina. Ovo da kažem, divni narod. Prvo i sama znaš da knjige kupuju siromašni ljudi. Bogataši nemaju biblioteke danas, nažalost. Nekada su imali. Ali ovo kupuje ljudsko srce. Juče je došla jedna Dalmatinka, izbeglica. Sedala je sa mnom sat vremena. Vežem je mu, ja sam bio u Dalmaciji 5 godina. 10 knjiga je kupila. Ja pitam, zašto uzimate 10? Oče, ljubo, treba da idem na slave kod mojih prijatelja. A šta bi ponela lepše, veće? I šta je to što će dugo i najduže živeti u srcu, u duši mojih prijatelja i u njihovom domu i njihovih potomaka nego što je knjiga? A stano je, gledaj, mi smo uradili u našoj edici Vidovdan, sećaš se, knjigu Krsna slava, knjigu o ženi i o vladici Nikolaju. Sve su to moje ljubavi velike. Ali ova nekako se podesila, ljudi moji... Evo je knjiga o ženi, predivna, koju je profesor Vladeta Jerotić obožavao. I stalno je pominjao. Tako je. A na kraju ove knjige, a možda i ako se slažeš, na kraju emisije, na dan upokojenja, moj sin je mnogo voleo patrijarha Pavla. I on je dolazio dok je on bio u bogosloviji tu u Beogradu i sa radošću primao blagoslov. Ovde u knjizi ima i slika, dolazio je u glas crkve kad smo radili taj intervju, a dolazio je nekoliko puta dok je bogoslovija bila na Divčivarama koja je izbjegla iz manastira Krke i kad smo mi u glasu crkve hranili izbjeglice u Valjevu, 200 njih u jednom smestišu njihovom u Valjevu, on je dolazio bar jedno 10 puta u glas crkve. Tako sam iskoristio priliku da uradim moj intervju koji je ovde na 20 strana i u kome se nalazi jedno pitanje koje kad sam mu postavio, ne zna se ko je se više zaledio od izraza njegovog lica, a vezano je za majku. Da ne dužim, pročitat će naši gledalci, ali moj sin je napisao, dakle, 15. novembra 2009. godine, tog istog dana molitvu, a onda je uzeo od đakona Bora, onaj koji je neki dan bio kad smo pripremali emisiju, jedan portret patrijarha Pavla koji je neko uradio, on sedi u prestolu, to štampao kao sliku ili ikonu, a na poleđini toga ovu molitvu koju je napisao i štampao 100.000 i odao kod našeg zajedničnog prijatelja oca Pere, da dele narodu, pošto je moj sin imao štampariju, da dele narodu kad se livaju ikonu 100.000. I on je napisao ovu molitvu i postavio je na poleđinu te ikone, a ona glasi ovako: Pastiru dobri i učitelju naroda srpskog, ti koji se nikada nisi postideo pred našim svetim precima i koji si nas svojim svetim životom i primjerom učio da uvek budemo ljudi, ali da se još više čuvamo da sami ne postanemo
neljudi. Ti koji danas stojiš pred prestolom Boga živoga, prinesi molitve svoje Tvorcu i Bogu našem za svetu pravoslavnu crkvu srpsku i za zemaljsku otadžbinu našu. Ukrasu i ponosu zemlje srpske, zakrili, zaštiti, ogradi i sačuvaj sve ljude i narode širom Božeg sveta, među njima i verni narod srpski. Molitvama svojim i svih svetih Srba na čelu sa svetim Savom, da odolimo svim nedaćama i iskušenjima ovog burnog i teškog vremena, da bismo svi zajedno slavili Boga u Trojici, sada uvek i kroz sve vekove. Amin. Stavio sam je ovdje da ljudi pročitaju prvu molitvu, a onda da otvore prvi list, neka pročitaju predgovor najvećeg živog srpskog pesnika, i ovdje je ispisano izlivena moja duša i moje srce. A tebi, Marina, na kraju emisije, da ponovo, kako bi rekao naš narod, kolokvijalno, izjavi saučešće, opet sa svemoćnim rečima, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, i svakome koji nosi ožiljak i bol u duši, da svojim milim i dragim, da neprekidno ponavljaju tu reč. Ja sam na spomeniku moga sina, koji je isti kao patrijarha Pavla u Vrakovici, napred napisao njegovo ime, a ovamo od puta kako se tu prolazi iz Lelića, kojim je nekada prošao jako i Vujić kad je sišao u kuću vladike Nikolaja, napisao cijelom onom prečagom prekom Hristos vaskrse. Kad dolazim na grob svoga sina, ovo tebi sad savjetujem i svima koji nas gledaju, sve su lepe, lepe molitvene reči, sve su utešne, ali ne nadmaže. Kako dolazi Marina, kad se ukaže predamnom taj krst, samo mi bruji na usnama Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Kad sveštenik kaže na kraju parastosa i se otvorimo u vječnoj upamjat, sveštenici obično pevaju vječnoj upamjat. Ja i sad smo, uvek pevamo tri puta Hristos vaskrse. Iz mrtvih smrću smrt pobedi i onima koji su u grobovima život darova. Živa je tvoja majka, živ je moj sin, živi su naši preci. Nema mrtvih u Hristu. Gde bruje reči Hristos vaskrse i vaistinu vaskrse, nema smrti. Tu život caruje i život živuje, sestro. Hvala ti na ovom daru. Ova emisija bi bila još teža da, eto, baš ti nisi bio tu. I eto, završila se, nije bilo lako, ali izdržala sam. Hvala ti na gostovanju u emisiji Dok anđeli spavaju drugi put. Oče ljubo. Govorili smo o najneobičnijem čoveku i on nam je podario da napravimo najneobičniju emisiju od tvojih na stotine i stotine i od mojih 1000 i preko 1000 na Vidovdanu. Jer sveti Boži ljudi su čudotvorci. U sebi nose Boga, a oni sami, njihovi životi su najveće čudo. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Vaistinu.